Često roditelji kada se opredeljuju da li će dete da trenira ili neće, oni kažu ajde sine, bit ćeš novi Jokić, bit ćeš novi Đoković, pri čemu ne vide sportsku stranu sporta, vide samo uspeh izražen u novcu i slavu, odnosno vide sebe kao uspešnog roditelja, nekog ko se bavi sportom. I onda dolazimo do čitavog niza situacija koje su poprilično neetične. Prva stvar, ranije u komunizmu se sportovi nisu plaćali, sad se plaćaju. Pustiš dete nešto da trenira, bazični sport i fudbal, košarka, to je 3-4 hiljade. Međutim, ako ti dete igra tenis, to su ogromni troškovi. Godinama veliki troškovi. Aj samo za opremu, za rekete, za patike, za majice, za putovanja. Jako, jako, jako dugo mora da bude dete, jako, jako uspešno. I roditelji da troše jako puno para da bi se neko dobacio do toga da makar bude što kažu Amerikanci break even, da zarađuje koliko troši i da se nada da će ući u onaj uzan krug ljudi koji zarađuju milionske svote.